direktorka je rekla da ovo nije ni štrajk, da je to jedan protest i da mi to samo zovemo štrajkom. I tu bi mogla donekle da se složim sa njom, jer ovo nije štrajk klasičan, štrajk sa obustavom rada, jer mi ne možemo to sebi da dozvolimo. Niti moralno, niti etički, mi nemamo prava da obustavimo, da pružamo pomoć našim pacijentima i to se nikad neće desiti. Ali nadam se da ljudi shvataju do koje mere je naš rad onemogućen u ovoj klinici kad smo morali na ovaj način da se obratimo. Tako da, eto, moram da kažem da za te dve stvari bi se složila sa vezima. Ja bih tu donekle morala da se složim sa njom. Tražimo benefite. Tražimo da dolazimo na posao rasterećeni, da možemo da radimo ovaj posao najbolje kako umemo, da ne očekujemo kad dođemo na posao da budemo predviđeni na neko drugo odeljenje, da znamo koje pacijente lečimo, da ih lečimo u skladu sa protokolima i lekovima koje mi želimo ili koje smatramo da su najbolje za naše pacijente, a ne za onim lekovima koje postoje u bolničkoj apoteci, jer po izboru VD direktora drugi nisu adekvatni. Želimo mnogo toga, želimo da se vrati mir i stabilnost i dobri međuljudski odnosi koji su vladali u ovoj ustanovi pre nego što je na čelo ustanove došla VD direktorka koja je aktuelna. Ostavka! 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 To je prvi zahtev svih nas ovde okupljenih, je momentalna i neopoziva ostavka VD direktora Ivana Zakonika. Zaposlenim u našoj ustanovi, svima vama koji obavljate značajne poslove u ovoj ustanovi i svima vama koji ste došli da nas podržite, da ste prepoznali da nam treba pomoć, da rad u ovoj ustanovi koja je najstarija psihijatrijska klinika na Balkanu, a nemam pojma, na maksimum je. Ne, mislim samo da ne držiš na mjesto gde treba, uzmi sama to. Probaj! Evo već je bolje. Ja se izvinjavam ako se nisam čula. Još jednom da pozdravim sve prisutne. Hvala vam puno što ste došli da nas podržite. Znate da štrajk u zdravstvenoj ustanovi nije lako da se organizuje niti da se neko odluči za tako nešto. Prvenstveno zato što je sa druge strane onaj ko očekuje naše pomoć bolesni čovek. I nije ni etički ni moralno da se tako nešto uskrati. Možete misliti onda do kakvog stanja smo mi dovedeni kada smo morali da pristupimo ovakvim koracima. Prethodno su pokušana da se nađu razni načini za bolje rešenje i da ne dođe do ovoga, ali naša okupljanja, pokušaj kontakata sa VD direktorom nisu urodila plodom, tako da danas, nakon više manjih okupljanja koje smo organizovali ispred ustanove, najavljen je pre 10 dana veliki štrajk. Od tih 10 dana unazad do danas, mi smo se svo vreme nadali da će se naći način za mirno rešenje spora. I sada, ja verujem u to, i svi mi koji smo ovde okupljeni verujemo da će moći da dođe do mirnog rešenja spora i u to ime molim državne institucije da nas podrže, da nađu rešenje, jer u krajnjoj liniji država je ona koja je osnivač klinike, koja je pomogla da klinika dođe u stanje koje jeste, odnosno koje je bila pre nego što je pre 5 godina za VD direktora izabrana profesorka Ivana Stašević-Karličić.
Krenu, dobro smo slušali i čitali prethodnih dana, ali evo da čujemo i od vas šta je to, zbog čega vi tražite konkretno njenu mjerovost? Mi smo nadležnim institucijama već poslali zahtev koji je objasnio da su pre svega narušeni izuzetno međuljudski odnosi u kolektivu i da je to nešto što je na kraju prelilo kako je reperkutovalo se na naš kvalitet rada, odnosno i na zdravstveno stanje svih nas koji radimo u ustanovi, a samim tim će se to da odrazili na kvalitet rada koji dužamo našim pacijentima. Da definišemo ovo preciznije, u našoj ustanovi je došlo do jednog ozbiljnog jaza, jer već je direktorka sama piše da su razne izjave, poziva zaposlene i ocenjuje ih da pisuju kako bi na taj i na osnovu njih pokretala disciplinske postupke za druge zaposlene. Ukoliko zaposleni odbijaju, oni bivaju sankcionisani jer ne učestvuju disciplinu. Jedna od važnih stvari to je da su lekari diskriminisani mogućnosti da obavljaju kontrole svojih pacijenata. Dakle, nemamo svi istu mogućnost. Ako nekoga leču i poput mene ko radi od 28 godina, unazad nekoliko godina ja nemam mogućnosti da imam ambulantu, da svi ti ljudi koji su dolazili kod mene i leče se dođu i da nastavimo njihovo lečenje koje je sada bilo uspešno. Pacijenti me pronalaze po Facebooku i po društvenim mrežama, mole i pitaju kako mogu da dođu na kontrole. Dakle, da se čitam mojim kolegicama. Sankcije koje direktorka sama donosi, jer sama piše i vozi sama disciplinske postupke, nisu uvijek isti. Nekad se dešava da dvoje učestvuju u nekoj nemiloj situaciji koje su u okviru naravno posla uvijek moguće, što ne kažem da su to greške ili propusti, ali u jednoj ozbiljnoj ustanovi kakva je psihijatrija gde su mentalni poremećaji znani ljudima kakve su bilo ponašanja, dešava se da pacijentinja to zaupada, da vede direktorka to zaupotrebi i onda kazne jednog učesnika ili jednog zaposlenog, a drugog potpuno abolira. Čak šta više traži da taj drugi učestvuje, da sankcije budu daleko zbiljnije. Zatvaranje adolescentnog odeljenja od naše teme da je mentalna strategija mentalnog zdravlja na akcijama na mladima, posebno na prevenciji suicida je već poznana i mi smo objavili da se ustanova koja je imala odeljenje kao ozbiljno i referentno, gde su se mladi u adolescentnom periodu primali i lečili po poslednji put. U ovoj ustanovi trebalo koristiti da pomogne svoj privatni posao. U svojem vremenu protiv mene podnosila tužbu za dizanje panike u toku epidemije. Predao sam MUP-u obimnu dokumentaciju o njoj i zahtevao da tužilaštvo ispita i mene i nju. Nažalost, od tada nikakve reakcije i izuzetno smo zahvalni pored sudačka organizacija kolegama ulazi što su pokrenuli celu ovu priču. Ne radi se samo o našem sindikatu, to su još dva druge sindikata, da gde se vi zaposleni su u ovog trenutka zaista uznemireni i više nisu u punoj mogućnosti da pruže zdravstvenu zaštitu pacijentima onako kako treba. Zato sve ovo i zato onaj prvi, osnovni i najbitniji zahtev, a to je hitna smena direktorke Vlade. Gledaj, Dario.
stradanje. Thank you.